Dobar dan, dragi slušalci, pozdrav narode. Moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Moj današnji gost dolazi iz Londona, a kao i prethodni gost Pavle Živković, bavi se, gle čuda, finansijskim temama. A kojim, pozabavit ćemo se u minutima koji slede, a pre toga imam priliku da vam ukratko predstavim njegov dosadašnji životni put. Moj današnji gost završava osnovnu školu u Beogradu, a paralelno sa njom kreće i u muzičku školu, izabravši smer klavir. Nakon osnovne muzičke i generalne škole, upisuje srednju muzičku, gde se opredeljuje za sviranje bubnjeva i paralelno gradi karijeru rukometnog golmana, dakle još jedan rukometaš nakon Nenada Joksića i Švedske. Nakon svih ovih roller kostera, kako on voli sam da kaže, postaje diplomirani računovođa i revizor koji je uspešno masterirao na čuvenom London School of Economics ili LSE-u. Tokom studija u Srbiji bio je aktivan predstavnik univerziteta na Univerzitetu Singidunum, gde je studirao kroz organizaciju Skonus, o kojoj će nam i sam nešto više reći. Pre odlaska u pečalbu, moj današnji gost radi kao asistent na Univerzitetu Singidunum. Nakon studija na LSE-u započinje njegova londonska karijera, gde počinje da radi kao hedge fund credit analyst, ovo nažalost moramo na engleskom, a zašto objasnit će nam on malo kasnije, a pre manje od 3 godine počinje da radi za čuvenu Evropsku banku za obnovu i razvoj, ili ti skraćeno na engleskom EBDR. A pre nego što se pozabavimo njegovim trenutnim poslom, mislim da je pravo vreme da vam predstavim mog današnjeg gosta, našeg evropskog bankara Stefana Perišića. Stefane, dobrodošao na podcast Priče iz dijaspore. Ćao Gavrilo i čao svim slušalcima. Stvarno hvala na pozivu. Super je ideja ovu koju sprovodiš u delo i nadam se da ćemo zaista imati prilike da čujemo mnogo interesantnih priča, pa i nadam se da će i slušalcima biti interesantna i ova moja. Jer tako mislim da je posebna na svoj način. I sam isto ono mnogo podcasta slušam u životu sa interesantnim i biznisima i životnim pričama i stvarno mi je jako drago da sam deo ovoga i hvala ti na pozivu još jednom. Hvala tebi. Interesantno je da faktički u istoj nedelji snimam podcast i sa tobom i sa Pavlom, a još interesantnije, evo to možemo kažemo slušalcima koliko podcast Priče iz dijaspore spaja ljude, a to je da je Pavle tebe upravo donao na LinkedInu, tako da verujem da ćete se uskoro naći i popiti jedno pivo razmenjujući iskustvo iz Londona, a ujedno je vaše iskustva snimanja podcasta Priče iz dijaspore. Sigurno, jedno londonsko pivo, onako za jedan introduction, pa bit će mi drago i da upoznam Pavla i sve druge ljudi nakon ovog podcasta i generalno. Odlično. Ali Stefane, pre nego što ti dopustim, što se kaže, da popiješ pivo sa Pavlom i ostalim londonskim Srbima, hajde da se pozabavimo pre svega tvojim životnim putem. Hajde da počnemo od početka. Kako si odrastao? Kako izgledalo tvoje odrastanje u Srbiji? Da. Malo poduži odgovor. Kao odrastanje je bilo prilično mirno, odrastao sam u Beogradu iznad Marakane i mislim da nema potrebe da me pitaš za koga navijam sada, jer je prilično očigledno. U porodici... Ne bi te ni pitao, čak i da navijaš za nekog drugog, podrazumeva se da navijaš za nekoga iznad čijeg stadiona živiš. U porodici lekara, mama je se bavila fizikalnom medicinom, tata stomatologijom, ali takođe sa bakom i dekom koji su bili vrlo uspešni preduzetnici svog vremena. Oni su krenuli neke svoje karijere kao trgovački putnici, pa su onda osnovali niz nekih različitih firmi do prve zapravo firme i fabrike koja se u Srbiji bavila proizvodnjom metalnih i plastičnih dugmadi za nameštaj i odeću. I to će kasnije uticati jednim delom i na neki moj odabira smera u ekonomiji. Zaista oni sa svojih nekih 20 prstiju su postigli mnogo. To su ono neki prvi koraci gde sam se i zainteresovao za ekonomiju i nekako je detinjstvo bilo ispunjeno tome. Ono, od brojanja 1000 komada dugmadi, pakovanja, prevoženja s roditeljima i generalno učestvovanje u tom porodičnom poslu, mislim da sam zavoleo te neke aspekte proizvodnje nečega što donosi vrednost i što će neka druga osoba kupiti. I generalno i dan danas sam zaljubljen kad god posetim neki proizvodni pogon i onako me prilično uzbuđuje. Iako je bilo ispunjeno i mirno detinjstvo,
Moram priznati da je, nažalost, jako kratko trajalo na takav način, jer sam veoma rano, u razmaku od nekih 8 godina, ostao i bez brata i bez majke, što u suštini je nekako promenilo život iz korena, koji prestaje da bude toliko srećan i miran i nekako kreće nekim drugim tokom. Ono, život posle toga nastavlja da se odigrava, počinjem karijeru rukometnog golmana iz neke čiste želje da branim za rukometni tim osnovne škole, što će se kasnije ispostaviti kao dobra životna odluka u tom mom delu života. Bavim se nekih 8 godina time, doguram do kadetske reprezentacije u jednom kratkom periodu, a kao što si spomenuo u uvodu, paralelno sa tim, sa osnovnom školom, krećem da sviram klavir. Imali smo klavir u kući, mama se bavila isto klavirom, završila je nižu muzičku školu i to je bila više kao ideja mojih roditelja za neki dodatak životnim aktivnostima. I između ostalog, moj prijatelj kojeg poznajem od kad sam svestan sebe, Dimitrije Vasiljević, koji eto možda nekom prilikom bude i deo tvog podcasta, koji je jedan od naših najuspešnijih jazz pijanista, je nekako on je krenuo malo ranije u muzičku školu i nekako sam se onako, vremenom sam zavoleo da taj klavir. Posle završetka te niže muzičke škole, koja se paralelno završila sa osnovnom školom, biram da nastavim školovanje u ovom pravcu, ali onako neki, kao što si rekao, mini roller coaster je, zaljubio sam se u nekom trenutku u bubnjeve, upisujem srednju muzičku školu, teorijski jazz odsek, međutim sad kad razmišljam, i to je neki onako generalni zaključak tog nekog prvog dela života pred fakulteta, nikada suštinski nisam bio toliko zagrižen za muziku i zapravo sam među svim džezerima, klasičarima, teoretičarima, hipsterima, rokerima i ostalim pravcima bio rukometaš i nisam se osjećao da je to onako neki suštinski poziv za mene. To je onako nekako ukratko da otvorimo ovu priču. Mislim da je uvod bio više nego, ne mogu reći čak ni interesantan, to je deminutiv svega toga. Pre svega, naravno, tragičan, da kažem, kraj za detinjstva i početak odrastanja jednog mladog momka u jednoj tuzi, ali opet u toj tugi si ti uspeo sebe da pronađeš, iz razliku od nekih možda tvojih vršnjaka koji bi krenuli stranputicama, otišli, da kažem, u alkohol, drogu ili još neke grđe, da kažemo, radnje. Ti se okrećeš sportu, okrećeš se muzici i nalaziš tu inspiraciju. Sada bih upravo želeo da iskoristim to sve čime si se bavio, što si lepo napomenuo, i da ti postavim jedno pitanje vezano o tom nesvakidašnjem spoju. Počinješ u detinjstvu da brojiš dugmiće, tvoji roditelji i baba i deka, oni nekako imaju osjećaj da ćeš se baviti finansijskim temama, onda postaješ i sportista, reprezentativac Srbije, ma koliko to kratko trajalo, to je, verujem, da danas jedan od najponosnijih trenutaka u tom životu, jer nema, verujem, ništa sveće i draže nego kada si sportista obučeš dres nacionalnog tima, a potom se baviš i muzikom. Koliko god to bilo neuspešno ili uspešno, ostavit ćemo slušalcima da to procene, ukoliko budeš imao prilike, stavit ćemo u show notes, poslaćeš mi neke isečke tvojih bubnjarskih, pa ćemo ostaviti onda slušalcima da poslušaju i da vidimo kako će se njima to svideti ili ne. Šalo na stranu, hajde da zaključim to pitanje. Kakav je to spoj muzike, profesionalnog sporta i finansija? Da li možeš nešto više da nam ispričaš o tome? U suštini jako jedna interesantna, onako daje ti sa jedne strane onako neki sportski duh o kojem učiš i koji razvijaš u okviru tog sporta, muzika ti daje tu neku prefinjeniju stranu i neki pristup generalno životu, a onda kasnije financije koje su onako kao prilično egzaktna nauka koja ima svoje koncepte koji moraju da se zadovolje, onako nekako uvek je bio jedan dobar miks gde sam sam sa sobom bio prilično raznolik u idejama koje sam predlagao i nekako to će se onda posle ispostaviti jako interesantan spoj i meni. Suštinski mislim da je sport nešto što je jako korisno da se mladi ljudi
bave, a onda eto, imao sam sreću i mnogo sam radio i na sebi kroz tih 8-9 godina kojim sam se bavio da to dostignem do nekih profesionalnih nivoa i prosto onako jedno veliko uživanje da prođeš kroz tako nešto i mislim da možda ni ne primetiš na nekom svakodnevnom nivou taj neki miks te tri različite strane života, ali u nekim onako trenucima verovatno da možeš da kažeš aha, okej, to je ono, tu sam, to je neki timski duh u nekom projektu koji sad radimo, kada smo, ostajemo vikendima, ostajemo tokom cele noći da završavamo, zato što hoćemo da grizemo jedni za druge, a onda tako nekako, onako, daje ti i neku suptilnost sa te muzičke strane, tako da prilično sam, što se tiče toga, zadovoljan kakav je to miks ispao na kraju. Da, da, zaista, zaista, ja bih rekao ovaj predivan miks generalno i to je negde, sad mi je interesantno to što si napomenuo, timski duh i generalno, ja mislim da je to adrenalin, ovaj, svako ko je trenirao sport malo duže i ko se bavi sportom i dan danas zna vrlo dobro šta je adrenalin i ovaj, mislim da to i tekako pomaže u razvijenju profesionalne karijere, jer ovaj, za ljude koji su adrenalin junkies, verujem kao što smo ja i ti, ne postoji taj posao 9 do 5 i onda posle 5 doći kući i popiti pivce, večerati i onda gledati televiziju. Za nas ovo i mora da postoji nešto više, ne može da postoji samo jedna stvar, nego jednostavno moramo da grizemo i zato nije teško ostajati ovaj uveče, zato nije teško raditi na dodatnim stvarima. Evo, nećemo da se hvalimo, ali napomenut ćemo samo da ovo snimamo u kasne ovaj, noćne sate i to ne zato što ovaj smo tako želeli, nego što eto sila je prilika, da kažem, ovaj posao zove ili zove druge obaveze, ali je uvek lepo ispričati se sa inspirativnim sagovornicima kao što si ti, Stefane. Hajde sada napravimo jedan, pa u tom slučaju veoma kratak fast forward. Upisuješ fakultet. Kako si odabrao temu svojih studija, računovodstvo i revizije? Pa ovako, muzička škola se završava, tamo sam išao i pohađao sam i gimnazijske predmete, kao što jeste bio onako deo tog školovanja, imaju i normalni gimnazijski predmeti i muzički predmeti. U to vreme ne postoji jazz akademija u Srbiji i jedina opcija za mene da nastavim školovanje u ovom pravcu je bila da odem iz Srbije, o čemu ja tad zaista nisam razmišljao, pogotovo u svetlu te tada meni u glavi uzlazne rukometne karijere koje sam hteo da se posvetim. I dolazi do dugog vremena razmišljanja šta nakon ovoga i neka racionalna odluka pada. Nekako sam pokušao da razmišljam kao čime bih to mogao da se bavim ako nije ovo, a da bih bio srećan kasnije u životu. I nekako kao najlakše uvek da dođeš do neke ideje kao ili je neka ekonomija ili pravo. I meni je to, mogu da se vratim ponovo na taj početak priče, da je meni nekako uvek taj neki tada vid ekonomije, kako sam ja to tako mlad zamišljao, sa tog mog početka života i učestvovanja u tim porodičnim biznisima, pala je ta neka racionalna odluka, slušam savete drugih ljudi i nekako u tim svim nekim pričama i razgovorima sa svima koji su završavali to, ljudi mi pričaju da računovodstvo i revizija daju najbolju bazu za bavljanje bilo kojim oblikom financija nakon toga. I mislim da je to onako nešto što me je opredelilo na to, a onda onako poučen ipak da sam i kao jako mali imao taj neki mali drive za tim nekim stvarima i preduzetništvom i biznisom i onda je to tako nekako u tom pravcu i krenulo da ide. Ti upisuješ Univerzitet Singidunum. Hajde sada se pozabavimo tom interesantnom temom, ovaj, budući da postoji stigma prema privatnim fakultetima u Srbiji. Zašto baš Singidunum? Da li si sebe video na Singidunumu kao jednom fakultetu koji je bio u povoju tada, kada si upisivao studije, ili si zbog nekog drugog razloga upisao baš Singidunum? Sada te, ovaj, što bi rekli Englezi, stavljam on the spot. Da, u suštini, jako mi je drago da pitaš ovo, zato što svaki put kad krenem pričam s nekim ljudima i onda kao šta si završio, odakle tu, i onda kao aha, Singidunum, pa kao znaš kako. Singidingi. Da, jeste jedna velika stigma
Ali mislim da danas živimo u nekom vremenu gde više stvarno nije stvar da li si odabrao privatni ili državni univerzitet, već onu neku osnovu koju ti univerziteti, odnosno fakulteti daju. Tada u tom trenutku to jeste bilo u povoju, imao sam nekoliko prijatelja koji su išli na državnu ekonomiju, nekoliko prijatelja koji su završavali prvu godinu tada Singidunuma i nekako u razgovoru sa njima doneo sam neku odluku da ipak izaberem Singidunum, zato što sam slušao dosta stvari u nekom kao polunegativnom smislu, da postoje neke stvari koje su van tvojih domašaja i samog tvog znanja koje prezentuješ ispred nekoga, da ti taj onda neko ne dozvoljava da položiš ispit. I onda mi je nekako to sve zvučalo kao previše nekih stvari koje se ne tiču samog znanja. I onda paralelno sa time sam otišao jednom na Univerzitet Singidunum, upoznao sam neki nastavni kadar, raspitivao sam se o svim tim ljudima i zapravo sam čuo da su to sve tada ljudi bili koji su dolazili iz sa državnih univerziteta i počeli da predaju tu, i zapravo sam shvatio da to znanje koje ti možeš da dobiješ od njih se nikako ne razlikuje od znanja koje možeš da dobiješ u smislu kvaliteta od profesora koji su ostali da predaju na državnim univerzitetima, i tada pada odluka da krenem na Univerzitet Singidun. Drago mi je što si to napomenuo, ja lično sam završio državni fakultet, ali generalno, da kažem, prođe me žmarci kada pomenemo studiranje u Srbiji, jer, a sam ćeš nam pričati o tome, lično sam imao iskustvo da studiram izvan Srbije, gde su studije nešto potpuno drugačije, i upravo u vezi sa time, ti kada upisuješ univerzitet, uviđaš da pored samog studiranja je potrebno nečim se drugim još baviti u životu, i tada dolazi do tvog angažovanja u studentskoj organizaciji SKONUS. Da li možeš nešto više da nam kažeš o tome i uopšte o tvom motivu da se uključiš u rad SKONUS-a i studentskog pokreta pri Univerzitetu u Beogradu? Da, što se tiče SKONUS-a, za one koji ne znaju, to je studentska konferencija Univerziteta Srbije, što je, onako, ukratko rečeno, je kao studentski parlament Srbije, i on je satkan iz predstavnika koji su predstavnici studentskih parlamenata svojih univerziteta i predstavljaju suštinski sve studente Srbije. Do toga dolazi na mojoj trećoj godini studija nekako spontano, a zapravo prebrzo. Onako spletom nekih okolnosti i racionalnijeg razmišljanja, što ono možemo možda kasnije elaborirati, donosim odluku da prestajem da se bavim više rukometom i posvetim se završetku školovanja, što jednim delom ima veze i sa mojom idejom da idem na LSI, koja se onako kuvala i krčkala nekoliko godina, a i oduvek sam imao neku želju da se više angažujem društveno, pa mi je nekako studentski parlament na univerzitetu bio najbliža moguća opcija da to i postignem. I vrlo brzo nakon početka mog angažovanja izabran sam za predsednika studentskog parlamenta univerziteta, i kao predstavnik univerziteta budem izabran u SKONUS, i tamo sam bio zadužen za međunarodnu saradnju kao jedan od pet potpredsednika, i onda je taj moj mandat je trajao 2 godine, a kao i sve do tad, što jeste možda deo onog adrenalina o kojem si pričao i tog nekog sportskog duha, i onako posao se ne završava dok ga ne završimo, ostajem posvećen tom radu, i kao jedan veliki cilj koji sam imao kao predstavnik za međunarodnu saradnju i generalno predstavnik svih studenata van granica Srbije, između ostalog sam predstavljao Srbiju na UNESCO Youth Forumu u Parizu. I jedan od mojih najvećih i zapravo moj najveći cilj za tog 2 godine svog mandata jeste bio da SKONUS postane punopravni član Evropske studentske unije. U tome smo uspeli i zapravo smo bili najmlađa studentska organizacija u Evropi koja je uspela nakon nepune 3 godine od svog formalnog formiranja da postane punopravni član ESU-a. To je bila onako jedna priča za sebe, i verujem za sve ljude koji su bili upućeni tada u to i koji su bili deo toga, jedan onako ogroman trud svih studentskih parlamenata u okviru SKONUS-a. Putovali smo sa raznim studentima i u Niš i u Novi Pazar i u Kosovsku Mitrovicu i u sve naše studentske centre, prosto smo i interno i eksterno gradili taj SKONUS da bi došli do toga,
i onako jedno veliko uh i kao olakšanje kad smo podigli taj naš prvi glas na Malti 2012. na board meetingu u Evropske studentske unije i meni jedan svojevrstan pečat kojim sam ja i završio studentsko, da kažem, taj neki studentski aktivizam. I iskreno, to što sam ostavio, da kažem, po znacima navoda, u amanet da studenti nastave da se povezuju, i kasnije iz toga je izrodilo i nekoliko studentskih razmena koje smo na nivou Srbije uspeli da uradimo, i mislim da je to neko postignuće da dođemo na mapu u Evropi što se tiče tih studentskih predstavnika, i je prosto bilo onako jedna fenomenalna stvar, mislim, i za ceo naš obrazovni sistem u tom trenutku. Tako da je to ovako neka ukratko priča o Skonusu, koja, ono, kažem, može da bude toliko je opširna i toliko interesantna za sebe da može da bude jedan podcast, ono, tema za sebe. Zašto da ne? Pozvat ćemo jednom panel svih tih ljudi koji su bili uključeni s tobom, čisto da prenesemo iskustva. Sada, da kažemo, završavaš studije. Završio si svoj mandat, završavaš studije i onda prelaziš na drugu stranu. Sad to zvuči ono Come to the Dark Side iz Star Warsa, ali otprilike u tom fazonu prelaziš onda na drugu stranu katedre i postaješ asistent na tvom fakultetu. Što je, verujem, san velikog broja mladih studenta u Srbiji. Kako dolazi do toga? Kako bi objasnio ovaj prelazak i kakav je to challenge predstavljalo za tebe u tom trenutku? Pa pazi, nikada suštinski nisam razmišljao o akademskoj karijeri i nikada mi nije bila onako na nekoj listi želja. Međutim, kad sam završavao osnovne studije, otvorila se ta potencijalna ideja u vazduhu i želja rektora univerziteta, profesora Stanišića, da ostanem kao asistent, nastavim tamo master studije, što sam rado prihvatio. Baš to neko bitisanje na drugoj strani je bio challenge za sebe i jako je bilo interesantno zapravo spoznati tu drugu stranu i suštinski koja je tvoja uloga u tom sistemu obrazovanja. Ta kratka karijera od oko 2 godine zaista mi je donela mnogo toga, od spoznaje kako je biti, pod znacima navoda, sa druge strane, i zapravo koliko je veliki trud potrebno uložiti da bi se prenelo znanje na mlade ljude koji su željni znanja sa jedne strane, ali takođe potpuno, ne potpuno spremni za sve te koncepte odjednom. I onda nekako moraš da doziraš kada šta predstavljaš i na koji način i kako strukturiraš te korake koje si ti nekad naučio od početka do kraja, je prosto nekako, vidim, i u moje kasnije karijeri je jako bilo meni lično značajno da znam kako se prenosi znanje, jer mislim da je suština, ono, i kasnije upoznavši i neke svoje mentore na poslovima i ljudi koji su iznad tebe, postoji veliki broj ljudi koji ne umeju da prenesu to neko znanje koje imaju, a zapravo vidiš da imaju, tako da je jako velika stvar, i ono, mislim da je suština svih nas i koji učimo i koji tu se razvijamo i, ne znam, koji sad stičemo iskustva u inostranstvu, da jednog dana možemo da pomognemo i nazad svoje zajednici, a paralelno sa time i da možemo i da prenesemo to neko znanje na nekog drugog. I sa druge strane, takođe, mada ne sećam se da sam ikada i imao neki strah od javnog nastupa i problema sa time, ali kad ti je publika konstantno 100-200 mladih ljudi i svako može da ispali neko svoje pitanje na koje možda nužno nemaš odgovor u tom trenutku, ali moraš i ti da razmišliš u jako kratkom vremenskom periodu i da odgovoriš na to, je nekako i taj strah, ako si ga ikad imao, prestaješ da ga imaš. Tako da jedan divan poziv, koji za mene suštinski, mislim da nikada nisam ja lično bio zainteresovan da se bavim akademskom karijerom, ali izuzetno poštujem sve ljude koji su i dalje u tome i koji istražuju, i posle će se ispostaviti ti ljudi koji se bave akademskim radom su mi jako mnogo pomogli na LSI-u da shvatim neke koncepte, tako da izuzetno poštujem tu priliku u životu koju sam stvorio i da mogu da se bavim time, i jako sam srećan što sam prošao kroz to. Da, upravo, da kažem, tvoj naredni korak nas vodi na taj LSI koji si već pomenuo, a ja sam pomenuo, čini mi se, uvodu 2 puta. Pre nego što skoknemo do Londona i, verujem, highlighta tvog trenutnog životnog puta, postavio ti još jedno pitanje u vezi sa tvojim iskustvom kao asistent.
da kažem, pre nego što odlaziš za London, neki bi rekli ti si u jednoj idealnoj poziciji, asistenci na fakultetu, da kažem, videte već kao profesor na 40 godina do penzije, verovatno tvoje okruženje, međutim ti jednog dana onda donosiš, da kažem, već ne donosiš, odluka se već kovala duži niz godina, kako si pomenuo, ti objavljuješ ljudima da odlaziš za London na master studije. Kako dolazi do toga? Da li je LSE bio tvoj prvi jedini izbor ili su pak tu bili neki drugi fakulteti opticaju koje nisi izabrao zbog nekih drugih razloga? Da, LSE je, ja sam prvi susret sa Londonom imao 2011. kad sam u razgovoru sa porodičnim prijateljima, koja je godinu dana pre toga otišla, to je jedna devojka koja se isto tada je završavala računovodstvo i reviziju na državnom ekonomskom fakultetu, radila je letnju školu na LSE-u i mi smo bili, čini mi se, na nekoj slavi ili rođendanu i ona je pričala o tom svom iskustvu koje eto traje 3 nedelje, ali toliko je bila fascinirana svim tim. I nekako ja odlučujem godinu dana nakon toga da pokušam da upišem letnju školu. Uspeo sam u tome i ostao sam nem u pozitivnom smislu na princip učenja, studiranja, taj kampus, duh svih tih uličica kojima prolaze studenti i nekog posebnog vazduha i atmosfere kada uđeš u tu biblioteku. Zaista, ko je imao prilike da uđe u biblioteku LSE-a, mislim da nije ostao ravnodušan na to. Vrlo brzo nakon tog iskustva, te letnje škole, shvatio sam da bih jako voleo da nastavim i svoje formalno školovanje na LSE-u. To se kuvalo neke 3 godine, u tom trenutku, to je bila 2011. Ja sam krenuo da razmišljam, potreban je bio određeni nivo prosečne ocene na univerzitetu da se upiše, onda svi ti TOEFL i GMAT ispiti. Ja sam upisao tada master na Singidunumu, radio sam kao asistent i nekako je bilo potrebno vreme da ja skujem taj svoj plan i da ga izvršim na način da ja sam u tom trenutku 2011. sam počeo da poništavam neke ispite kako bih izlazio ponovo na njih i kako bih imao bolje ocene, jer sam u suštini uradio neku mini kalkulaciju u glavi da, pošto je tadašnji uslov bio 9.00 prosek da bude minimum za upis na ovaj smer koji sam ja odabrao na LSE-u, i prosto sam onako celog sebe uneo u to i ceo svoj život i 3 godine jako uporno radio na tome da dovedem sebe do mogućnosti da upišem. Tako da na kraju se to na moju sreću ispunilo, a to sam sve radio paralelno sa poslom i sa završavanjem mastera na Singidunumu. Što se tiče tog izbora, LSE i taj smer accounting and finance, odnosno računovodstvo i financije, je za mene bio jedini izbor, i od tog trenutka, te 2011. kad sam bio na toj letnjoj školi, ništa za mene drugo nije ni postojalo. Tako da samo sam jednu aplikaciju napravio. Samo za jedan smer sam aplicirao, iako sam mogao da apliciram za 2 smera, tako da za mene nikada nije postojao drugi izbor osim tog na LSE-u. I u suštini, mislim da sam sam sa sobom bio spreman da, čak i ako ne upišem te godine, da nastavim da pokušavam, jer suštinski jako mi se svidelo to što sam video na toj letnjoj školi i samo sam to onda i želeo. Upravo ovaj tvoja priča potvrđuje ono što često čujemo od naših starih, a to je da u životu ne postoji plan B, da uvijek postoji plan A, ti si ga definitivno potvrdio. Prelaziš za London, odlaziš na studije, pre nego što te budem pitao kako to izgleda studirati na LSE-u, želeo bih da te pitam sa kojom vizijom odlaziš za London? Da li u tom trenutku vidiš sebe u narednih nekoliko godina u Londonu, celog života, ili prosto misliš idem na godinu dana na master i vraćam se u Srbiju? Da, u tom trenutku moj odlazak je samo bio vezan za master studije i imao sam neku ideju da ću se vratiti sigurno nakon tih nepunih godinu dana, jer sam hteo nekako da, onako, nikad mi nije bila ideja da to mora biti neki suštinski odlazak odavde, nego više neka moja lična mogućnost da sebe unapredim. Ali vrlo brzo nakon što sam počeo da pohađam taj master,
sam uvideo koliko mogućnosti postoje da se ja profesionalno još više usavršim i intelektualno rastem, i onda sam želeo da ostanem ostanem u Londonu. I to je na ličnu sreću mogu da kažem da nisam ni na jedan način bio primoran niti uslovljen da odem, ali sam zaista za sebe želeo više nego što sam u tom trenutku mislio da dobijam, i to je bio ovako jedan, da kažem, prirodan sled onda kako je došlo do toga. Hajde sada te vratimo pre nego što uđemo u tvoju današnju profesiju, na taj trenutak studiranja na LSI-u. Po čemu se studije na LSI-u razlikuju od studiranja u Srbiji i generalno izvan Engleske? Zašto je LSI toliko čuven i toliko poseban? Šta to čini LSI tako uspešnim i njegove studente, da kažem, toliko uspešnim, da oni nakon toga dobijaju poslove u najboljim svetskim kompanijama i postaju sami uspešni preduzetnici, da tako kažem? Da, interesantno. Verujem da svako ko je završio LSI imaće neku svoju verziju priče zašto baš to. Mislim da je to je jedan fakultet, odnosno univerzitet, koji jako mnogo resursa posvećuje istraživanju toliko u tolike dubine i suštinu tih teorijskih koncepata, a pritom angažuje paralelno sa time ljude koji rade sada u strukama. I eto, konkretno u mom slučaju imao sam prilike da se susretnem sa ljudima koji su pisali računovodstvene standarde i učestvovali u oblikovanju generalno i javnih financija, a paralelno sa time neki od profesora su bili i eminentni bankari u investicionim bankama. Tako da taj neki sklop tih nekih stvari i jednog jako posvećenog rada na istraživanju svih tih tema, i da kažem, ne mogu možda previše da pričam o političkim naukama i tom delu LSI-a koji je izuzetno isto, po čemu je izuzetno čuven, ali što se tiče računovodstva, to je svakako jedan od stvari koje izdvaja LSI od drugih. Ono što, u suštini, ono što mislim, razlikuje se po mnogo toga. Ja kad sam otišao tamo, kad kažem razlikuje se od studiranja u Srbiji, ja mislim da sam na LSI došao izuzetno spreman, jer sam i za vreme svojih osnovnih i master studija zaista grabio svo znanje moguće koje sam mogao da dobijem na univerzitetu, i mislim da suštinski sam jako vladao svim konceptima. Ono na šta nisam bio spreman i što je bio kao jedan ogroman šok koji je usledio i zapravo izazvao jedan najveći nemir u smislu da li ću ja to uopšte moći da završim i savladam, jeste da sam se prvi put, od kako sam opisao osnovnu školu, susreo sa pitanjem: a šta ti misliš o tome i koji je tvoj stav? I zapravo shvatio da sam ja celo formalno obrazovanje završio bez da me iko pitao koji je moj stav o nečemu, već da sistemski od svoje sedme godine života nismo naučili da mislimo svojom glavom, nego smo bubali stvari na pamet, sa neretkim situacijama da ako nisi izrecitovao formulu na pamet, nisi ni dobio dobru ocenu. Ono, mol je osnovna jedinica funkcije svih živih bića i to. Tako da, to je, da kažem, jedna generalna kritika sistemu obrazovanja kod nas, ne samo univerzitetskog, već i školskog, u tome da se ne razvija kritičko mišljenje kod mladih ljudi koji će formirati svoje stavove, već se teraju da suštinu uče na pamet. Mislim, kao kontratek tome, upoznao sam mnogo vršnjaka iz Velike Britanije koji nemaju toliku širinu obrazovanja koje naš sistem omogućava, na čemu sam, ja mislim, zahvalan. Jer ipak smatram da jedna mlada osoba mora imati i neku malo širu perspektivu nego 5-6 predmeta koliko se godišnje izučava u nekim osnovnim školama i srednjim školama u Velikoj Britaniji, ali taj aspekt kritičnog mišljenja i toga da je tvoj stav deo ispita na osnovu kojeg ćeš ti biti ocenjivan je nešto što me apsolutno pomerilo iz svih mogućih komfornih zona u kojima sam se osjećao sigurno, gde nisam imao mnogo vremena za prilagođavanje i prosto naterao svoj mozak da u tom akademskom smislu razvijam stavove i mišljenja bez obzira na to što sam ih u životu imao, ali prosto u akademskom smislu mogu da kažem da nikad se od mene nije tražilo da imam svoje mišljenje, nego prosto da naučiš
stvari na pamet. Što se tiče još nekih ovako stvari koje mogu da izdvojim za LSI, to je jedan fenomenalan koncept gde se zbog tog, da kažem, prestiža koji univerzitet nosi, dolaziš u situaciju da studiraš sa jako velikim brojem fenomenalnih ljudi, koje ono, ja to zovem prepametnice, koji te svojim nekim iskustvima, kako životnim, tako i profesionalnim, do tada teraju da budeš još bolji i da radiš na sebi. I zapravo sve u vezi sa LSI-em je bilo neverovatno, od organizacije sajmova zapošljavanja, gostujućih predavanja, nekih neverovatno značajnih ljudi, politike, financija i ostalih segmenta, do ovih suština, a to je da je to onako jedna institucija koja ti je zaista meni zapravo pružila jedno preogromno znanje i otvorilo mi je neverovatne vidike posle toga. Ovo je zaista, zaista vredne lekcije si naučio tamo, ovaj, apsolutno stojim iza njih, što se kaže, sam i sam imao iste iskustva. Ovo je ono što me uvek zaprepašćivalo na zapadu, a onda sam shvatio zašto je poenta toga, jeste da u 99% slučajeva ti si ispit na zapadnim, da kažem, univerzitetima u zapadnoj Evropi položio u tom trenutku kada si došao na univerzitet. Da, nadalje se radi o tome sa kojim uspehom, jer prosto taj stres da li ćeš proći ili ne ispit skoro pa da ne postoji u zapadnoj Evropi. Više se radi o tome kakav će ti biti uspeh. Da. Jer na kraju ovaj dana te svi pitaju sa kojim GPA-om si ovaj završio studije ili da li si magna cum laude ili cum laude, a ne da li si ti sada imao, ne znam, 9 iz ovog predmeta ili onog. I upravo to ovaj što si napomenuo već za kritičnim mišljenjem, to je ono na čemu se baziraju svi kursevi na univerzitetima u zapadnoj Evropi, a to je there are no right or wrong answers. Dakle, nema ispravnih, a nema ni pogrešnih stavova. Bitno je samo da se diskutuje i to je, ja mislim, jedna baza, jedan svojevrsni think tank i za same profesore gde oni ispituju svoje stavove sa studentima i mladim ljudima koji tim stavovima uče i onda su sami u mogućnosti da nauče možda čak i više i dobiju dodatni materijal za svoje dalje istraživanja i smernice. Apsolutno. Hteo sam samo da dodam da se nadovežem na to što se tiče polaganja ispita. LSI je jako bio jedinstven što se toga tiče, jer nisu postojali ispitni rokovi. Postojao je jedan ispitni rok u junu. Ako padneš bilo koji ispit, imaš pravo da ga polažeš sledećeg juna, moraš ponovo da slušaš godinu, tako da onaj naš neki sistem koji ti omogućava i absolventima još više, ali suštinski da imaš veliki broj rokova u kojem možeš da položiš i nekako kao da omaneš ispit i da padneš, kao daje ti tu neku vrstu opuštenosti, ovde apsolutno nije bilo mesta za to. Tako da i predmete koje sam slušao u zimskom semestru, polagao sam ih u junu i to je bio onako jedan svojevrsni pritisak da to zaista mora biti onako urađeno kako treba, jer stvarno imam samo jednu šansu za to, a ono pogotovo pritisak samog sebe i onda pritisak i okoline, da prosto ono ne razočaraš i sebe i okolinu, i onako baš je bilo interesantno proći kroz taj sveukupni pritisak i izaći po znacima navoda kao pobednik. Upravo tako, ovaj, to su svojevrsni studentski challenge kojima, verujem se, već slatko smeš, iako nisu toliko daleka prošlost. Stefane, privodi se kraj studijama. Ti moraš da se odlučiš u narednom koraku. Kako dolazi do situacije da ti nakon, da kažemo, jednog lepog junskog dana kada diplomiraš na LSI-u, ovaj, znaš svoju sudbinu, što se kaže, i znaš da ostaješ u Londonu? Da li možeš nešto više da nam objasniš o tom momentu u tvom životu? Pa, malo pre sam malo spomenuo tu činjenicu da s početka ja zapravo nisam hteo da ostanem tamo i bila mi je ideja da završim studije, vratim se u Beograd i da krenem da radim u nekim domaćim sistemima i u nekoj privredi. Iako nisam imao neku jasnu sliku gde tačno, ali me od uvek taj neki realni sektor privrede zanimao i sad to su neke finese u okviru kojih bih se ja pronašao, ali nakon vrlo kratkog vremena uvideo sam da postoji mnogo delova financija koji kod nas nisu toliko razvijeni na našim prostorima, što, eto, pričat ćemo malo kasnije o tom mom nekom prvom iskustvu. Najpre zbog toga što je jako malo tržište i ta neka financijska aktivnost između kupovine, prodaje firmi i tih nekih svih stvari koje se dešavaju u nekim malo razvijenim sistemima ne postoje, ali i zbog malo slabije razvijenog financijskog sektora i svih tih pratećih regulativa.
Tako da sam otkrivao neke nove sektore, mogućnosti za ostanak u London i želao sam da pokušam da steknem što više znanja, intelektualno se uzdižem i prosto prirodno mi je bilo. Tu sam završio studije, ako mogu da nađem neki posao, super, imao sam nekih 5-6 meseci do isteka studentske vize, što sam iskoristio u poslednjem trenutku. Meni je viza isticala 30. oktobra, a posao sam našao 14. oktobra kad sam i počeo da radim. Tako da zapravo dve nedelje pre nego što je trebalo da mi istekne viza da budem tamo, sam uspeo da se izborim. Jako jedan težak period i mučan period, ali je nekako to bilo, ne da kažem jedina solucija za mene, mogao sam i da se vratim nazad, ništa me nije sprečavalo, ali prosto te neke mogućnosti da budeš u srcu tih financija je nešto što me onako najviše guralo da dam sve od sebe, da nađem posao i da ostanem tu. Upravo kao što sam title ove epizode kaže, evropski bankar iz srca britanske imperije, zvuči jako fino i upravo nas interesuje dalje čime si se ti bavio prema što si došao na današnju poziciju. Hajde sada da te upravo uhvatim što se kaže u tom trenutku tog 14. oktobra koga si pomenuo. Kako ti počinješ da radiš u tom trenutku kao hedge fund kredit analist u Londonu? Upravo moramo da napomenemo ovde da si mi ispravio, ja sam ovo preveo na srpski kao kreditni analitičar, što verovatno ne da nema veze s vezom, nego je najrogobatniji prevod koji si čuo do sada. Evo možemo za ceo community, za celu dijasporu da pošaljemo poziv da ko zna da prevede hedge fund kredit analist na jedan lep način da se javi u komentarima ispod na Facebooku, Instagramu ili YouTubeu kada podcast bude objavljen. Šta zapravo znači ovo? Da li možeš da nam objasniš naširoko ili usko, u zavisnosti od toga kako stojiš sa terminologijom koju može da razume neko ko nema nikakav finansijski background kao na primjer ja, i zašto si upravo počeo da radiš na ovim poslovima? Što se tiče zašto konkretno ta firma, to je opet bio verovatno jedan splet srećnih okolnosti gde su oni tražili nekoga kao juniora, nekog mladog bez nešto previše iskustva, verovatno da ga ne bi previše platili na početku, a sa druge strane imali su veliki niz potencijalnih investicija u našem regionu i prosto pričati našim jezicima je nešto što se nesreće verovatno stalno, i to su neke onako prilike koje je bilo je super iskoristiti ih u tom trenutku. Ja sam se prijavio, prošao sam dva kruga intervjua i nekako sam baš bio zagrižen da budem tu, i oni su prepoznali i moju motivisanost i moje znanje i da kažem taj neki background koji do tada nije bio nešto suštinski vezan za financije, ali su prepoznali koliko sam sistema prošao na sve te načine i mislim da sam ih suštinski na intervjuima osvojio u tom nekom smislu. Sad, ispravit će me slušaoci u komentarima ako negde budem pogrešio, i unapred se izvinjavam što ću možda koristiti neku englesku terminologiju, ali u suštini kredit fondovi su investicioni fondovi koji se bave investiranjem u obveznice i kredite i zajmove korporacija. Dakle, ukratko rečeno, neko ima firmu i ta firma hoće da izda obveznicu ili hoće da digne kredit, i to najčešće radi sa bankama, ali u suštini kada izdaje obveznicu, pošto je to javni instrument, i kredit fondovi mogu da učestvuju u tim investicijama. Obveznice i krediti donose onom ko je kupio taj instrument neku određenu kamatu, i tako fondovi i banke zarađuju. To su, da kažem, neki plain kredit fondovi kojih mnogo postoji na ovom svetu. Distress kredit fondovi, možda kao i onako prirodno reč govori, su fondovi koji kupuju obveznice i zajmove na sekundarnom tržištu firmi koje su u nekim poslovnim problemima. To znači da u najvećem broju slučajeva neka banka ima zajam prema nekoj kompaniji kojeg želi da se reši, jer poslovanje iz ovih ili onih razloga se pogoršalo, da li privremeno ili bespovratno, i želi da sa što manje
gubitaka izađe iz te investicije i tu onda dolazimo mi, odnosno tadašnji ja koji vršimo jednu jako kompleksnu analizu i vrednosti same kompanije i tokova novca i imovine i onda nudimo banci određenu sumu koju želimo da damo da otkupimo taj zajam. Tačnije kažemo, na primer, platit ćemo vam 80% od ukupne vrednosti za vašu investiciju jer preuzimamo rizik isplate kredita i kamata, tako da u tom slučaju banka izlazi iz te investicije, oni gube tih 20% ako smo se tako dogovorili, a mi preuzimamo sveukupan rizik da od toga ili zaradimo ili ne zaradimo. Onda u slučaju da se taj kredit vrati, vraća se u 100% iznosu, tako da mi smo onda tu zaradili tih 20%, a ukoliko se ne vrati, onda smo mi na gubitku. Tako da u suštini ti hedge fondovi uvek traže neku arbitražu na tržištima i to su te neke arbitraže gde neko želi brzo da proda neku svoju poziciju u kojoj ti onda uskačeš i nakon svoje analize koje odradiš, odlučuješ o tome da li ćeš u to da investiraš ili ne. To, na primer, to mi je bilo kao, možda evo sad jedna ideja mi pada na pamet, jednom prilikom smo radili jednu investiciju gde smo kupovali firmu koja je posjedovala oko 200 brodova za servisiranje naftnih postrojenja, koja je išla u likvidaciju i nije više mogla da posluje. Tako da smo procenjivali prodajnu vrednost tih brodova, a paralelno sa time i najnižu moguću vrednost ukoliko brodovi ne mogu da se prodaju, kao kako bi to, koje bi to vrednosti bile ako bi oni išli u starog vožđa, ono, na kilo, što se kaže. Tako da tokom ove dve godine sam zaista imao priliku da se upoznam sa raznim industrijama i u suštini meni i dalje je to jedna od najinteresantnijih sektora financija i investiranja koji opet, kada razmišljam o tome u nekom smislu Srbije i povratka u region, nije toliko razvijeno da bih mogao da se bavim nečim sličnim na našim prostorima. Upravo tako, ja mislim da mladi ljudi koji se bave sličnim temama kao ti u ovom trenutku su već otvorili LinkedIn, tražete i gledaju za koju si firmu radi u Montonu da sami pošalju bar jednu, ako ne i više aplikacija. jako, jako interesantan posao, moram reći da si to jako lepo objasnio na jednom nefinansijskom srpskom i tačno se vidi da tvoja karijera asistenta na fakultetu u ovom trenutku veoma zna da iskoči i pomogne da objasniš na veoma jednostavan način i na jednom plain srpskom da iskoristim engleski izraz na jedan jako, jako dobar način šta je to čime si se bavio, moram reći bavio se, sad baviš nečim drugim i to je pitanje, to je moje naredne pitanje i pitanje koje verujem interesuje i sve slušaoce, a to je zašto ovim interesantnim poslom kojim možeš da se baviš samo u najvećim finansijskim centrima sveta kao što je London, odlučuješ da prestaneš da se baviš i prelaziš u EBRD ili Evropsku banku za obnovu i razvoj. Koliko se tvoja današnja pozicija razlikuje od prethodne i kako uopšte izgleda raditi u jednom tako velikom, da kažem, konglomeratu kao što je EBRD? Da, u suštini, iako jako interesantan poziv i da kažem lukrativan i u tem nekom finansijskom smislu u tom hedge fondu kojim se bavio, uvek sam razmišljao o sebi nekako dugoročno i iz te perspektive to je bila firma od svega 40 ljudi, od kojih je 15-ak nas bilo u Londonu, a ostatak je bio u Hong Kongu. Tako da je jedan mali sistem koji se meni jako sviđao, ali sam uvek imao neku ideju da bih voleo da prođem jedan veliki sistem i onako neku instituciju veliku, da bih voleo da imam jedno iskustvo na početku karijere, jer sam smatrao da ti veliki sistemi i velike institucije daju opet neku svoju širinu i neko svoje bogatstvo iskustva samo za sebe. Tako da sam odlučio onda u nekom trenutku da se posvetim tome, u smislu kao ako ostanem predugo u ovako maloj sredini, možda neću nužno naći najbolju poziciju za sebe ako bih hteo suštinski da prođem kroz neki veliki sistem, a o EBRD-u verujem, eto, kogod ima prilike da čita o ekonomiji, čak i da se ne bavi ekonomijom i financijama, EBRD posluje kod nas u Srbiji i znam za EBRD još od vremena studija,
kod nas postoji kancelarija i znam koliko sam čitao je o banci i koje projekte je tada radila i mislim da tada u tom trenutku sam našao neki program koji je meni odgovarao i na koji sam se prijavio i koji sam dobio. I sad, interesantna je priča da to je sigurno deo one moje upornosti koja me verovatno ceo život prati, a to je da u trenutku kad sam aplicirao za svoje prvo zaposlenje u tom kredit fondu, prošao sam u poslednji krug intervjua za EBRD, za tu poziciju za koju sam ponovo aplicirao 2 godine nakon toga, jer prvi put nisam dobio u EBRD u tu poziciju. I onda kad je prošlo te 2 godine i to neko moje razmišljanje kao hoću da iskusim neki veliki sistem, ja ponovo vidim da je taj program, 2-godišnji program koji EBRD ima, je ponovo oglašen i onda odlučujem da se prijavim na to, ponovo dolazim u poslednju rundu intervjua i ovoga puta dobijam taj posao. Tako da tu se još jednom ona moja upornost isplatila i tako je nekako krenula moja karijera tu. Koliko se razlikuje tvoja trenutna pozicija u odnosu na hedge fund kredit analist? Da li se i dalje baviš, da kažemo, analizom finansijskih tržišta ili je ovde tvoj posao opet nešto malo drugačiji? Koliko uopšte, kada pomeneš tvoj background u prethodnom poslu, ljudi u EBRD-u znaju čime si se bavio, u tom smislu da su i sami imali istu prošlost ili pak su se bavili nekim drugim poslovima pre nego što su počeli da rade u EBRD-u? Da, razlike u poslu jesu razne, ali suština posla je ista. Ja se bavim sada isto investiranjem u firme. Za razliku od prethodnog posla, sada ne radim to samo u smislu obveznica i kredita, već se sada bavimo investiranjem u vlasničke strukture, gde uzimamo udele firme. Sad, na primjer, jedna od prvih razlika koja mi pada na pamet, koju sam kratko spomenuo, jeste da sistemski se mnogo razlikuje. EBRD zapošljava oko 2500 ljudi, tako da postoji mnogo više formalnosti, administracije i možda nužno ne srećne birokratije u vezi sa projektima na kojim radimo. Drugo, sama priroda posla je drugačija, jer prethodni posao je bio najviše fokusiran na tu neku finansijsku arbitražu u kojem ćemo zaraditi kao fond što više para, dok EBRD je razvojna banka, tako da fokusirana je na nerazvijena ili manje razvijena tržišta i nije suštinski cilj poslovanja banke ostvarenje profita, kao što je na primer za Goldman Sachs ili JP Morgan, nego je razvoj samog privatnog sektora i razvoj tržišta u državama u kojima investiramo. I verovatno meni jedna od najinteresantnijih razlika je ta što EBRD investira u takozvane emerging i developing markets. Mi investiramo od Poljske u Evropi, pa kad pogledate na mapi sve istočno do Mongolije, i jedan deo Severne Afrike, za razliku od prethodne firme koja se više fokusirala na razvijena tržišta Evrope i Severne Amerike. I suština, to kao jedan deo tvojeg pitanja je bio kako izgleda raditi u EBRD-u. Meni je to jedno fenomenalno iskustvo koje ti daje mogućnost da suštinski vidiš tu investiciju koju uradiš, kakav uticaj ima na živote ljudi i firmi i okoline. Evo, imao sam jedan projekat pre 2 godine na kojem sam radio u Uzbekistanu, gde smo investirali u jedan mini lanac kafea, recimo, kao što je kod nas možda Coffee Dream, tako ga nazove, ali svega ih ima 5 u glavnom gradu Uzbekistana, koji paralelno sa time proizvode i svoje čokolade, sladolede, kornete i neki pekarski program, da kažem. Tako da to su jedne male firme koje suštinski vidiš da ne mogu dobiti lokalno kredite od lokalnih banaka zato što lokalne banke nisu spremne da preuzmu te rizike i onda EBRD taj koji ponekad i na uštrb svojih profita ulazi u takve investicije i prosto to je neko, da kažem, suština investiranja EBRD-a i jeste ta da se razviju ti privatni sektori i ti mini biznisi. To je jedna od meni fenomenalnih stvari da vidiš posle 2 godine da taj lanac kafića više, tih kafea nije 5, nego ih sad ima 7-8, da je proizvodni pogon mnogo veći, da imaju mnogo više
mnogo veće tržište nego što su imali i to te nekako onako budi tu neku želju da budeš još uvek tu. Imao sam sreću opet sa druge strane da iskusim i rad na lokalu, kao što mi to umemo da kažemo. Radio sam u Kazahstanu prošle godine 7 meseci, tamo sam i živeo, što je bilo onako fenomenalno iskustvo za sebe, gde sam imao prilike da što kroz posao, što kroz onako privatna neka putovanja vidiš jednu svojevrsnu širinu razumevanja sveta van granica Evrope i nekog naučenog oblika poslovanja, jer su kulture izuzetno drugačije, načini pregovaranja, načini razgovora sa tim ljudima, prosto je to nešto što ako si suštinski mnogo vremena proveo time da se baviš u Evropi, malo manje imaš mogućnosti da uvidiš tako nešto. Tako da taj neki dijapazon mogućnosti da upoznaš i razne neke kulture i drugačije, potpuno drugačije oblike poslovanja je meni nešto što je super u EBRD-u i što se mnogo razlikuje od prethodnog posla. Baš mi je drago što si napomenuo taj efekat investiciju u nerazvijenim tržištima kao što je Uzbekistan ili Kazahstan. Jako mi je to simpatično što si napomenuo, jer je to upravo neki zaključak priče još jednog gosta koga smo imali prilike da čujemo i koji je radio na Wall Streetu, koji isto napomenuo da u suštini, da kažemo, raditi kao investment banker i raditi generalno sa investicijama na svetu je jako plemenito zanimanje, jer onda na kraju stvari vidiš uticaj tih financija na ljude i koliko se u suštini njihov život promenio samim tim što su dobili investiciju od nekog velikog međunarodnog fonda ili nekoga kao što je Evropska banka za obnovu i razvoj. U vezi sa time, Stefane, sada bi ti postao jedno pitanje o međuljudskim odnosima, a tiče se upravo toga da li si u kontaktu sa našim ljudima u Londonu, koliko je naša zajednica povezana, koliko je brojna? Jesam prilično i zapravo to je počelo onako prirodno da bude kad dođeš u London, nekako onako tražiš svoje, tražiš neku mirnu luku i nešto što neku osnovu i svoju bazu i da kažem prirodno dolazi to neko povezivanje i u ovom trenutku eto nakon skoro da duže od 5 godina koliko sam ja ovde, veliki broj nas je koji smo pretežno u financijama ili u pravu u Londonu, da smo se nekako suštinski brže povezali nego sa ostalim granama koje posluju ovde, ali vremenom ta neka mini zajednica profesionalaca se povećala i sad zaista interesantno jer je šarenolika od nas u ovim, ja to nazivam dosadnim strukama kao što su financije i pravo do izuzetno uspešnih kuvara koje sam imao prilike da upoznam koji rade u restoranima sa 2-3 Michelinove zvezdice, da dalje arhitekata, dizajnera i slično. U suštini, ta neka naša zajednica, barem iz mog iskustva, nekako spontano krene da se povezuje, onako po znacima navoda jedne preko drugih upoznajemo, i krenuli smo sa nekom Facebook grupom nešto onako slučajno, kao za jedan izlazak smo nešto hteli da se organizujemo i onda je ta grupa ostala, pa jedan doda drugog, pa onda neko treći dođe, pa doda četvrtu, petu osobu i tako. Sada nas ima u toj nekoj grupi koja se zove Legende u Londonu, čini mi se da je neko skoro sad nas ima nekih 80, onako, i to je suštinski jako lepo da vidiš da ljudi iz različitih branša kojima se bave u Londonu su tu. Nešto što kao već godinama slušam kao neki neformalni podatak je da Srba ima oko 80.000 tu u Londonu i sad to je nekako taj neki broj koji se vrti. Ja mislim da je suštinski jako veliki broj ljudi krenuo da dolazi od početka Drugog svetskog rata, kao ta neka, da kažem, prva velika emigracija i onda dalje sve emigracije koje smo imali. Tako da mislim da veliki broj ljudi uspem da srećem i u crkvu kada odem, velika je zajednica i oko crkve koja se stvara, ima tu i nekoliko naših restorana u koje volimo da odemo i u koje volimo da izađemo. I mislim onako suštinski Serbian City Club je jedan od mesta gde sam ja možda najviše krenuo da se povezujem sa ljudima na samom početku, jer oni su tu. To je jedan skup profesionalaca koji su malo stariji od nas, koji su se povezivali možda pre nekih 15 godina, koji su došli tu u London i oni onako i dalje organizuju neka interesantna predavanja
i panele i mislim da jeste zaista ta neka suština povezivanja jako važna, da koliko god se osjećao u nekoj državi kao stranac, doduše mi imamo tu sreću da Beograd nije daleko od Londona, ali nekako mislim da uvek imaš neku potrebu suštinski da imaš nekog svog i nekako je kulturnije, bliže i lepše i mislim da je zaista lepo da na sve te načine mi onako spontano se povezujemo, a postoje eto, i organizacije i crkva oko nas koja isto je vrlo uspešna u tome da drži te korene sa našom zajednicom. Ako ništa drugo, popravit će ti dan da popričaš na svom jeziku posle više časovno boravka u kancelariji. Stavit ćemo u show notes sve te linkove ka tim grupama, verujem da na ovom mestu može nekom i pomoći, a iskoristit ću priliku da pomenem, i to je sam Pavle napomenuo u gostovanju pre tebe, a to je da on nije povezan sa Serbian City Clubom, tako da eto, možda baš bude prilike da posle ili pre nekog piva zajedno svratite na jedno okupljanje tamo. Može, obavezno. Stefane, vreme je da privodimo ovaj podcast kraju, nažalost, moram kažem nažalost, jer zaista tvoja priča je veoma inspirativna i stvari kojima se bavio su zaista fenomenalne i moram reći da su čak i mene ovako prodrmale malo u smislu kompleksiteta stvari kojima se baviš, jer generalno nisam neko ko ima finansijski background pa se ne razumem nešto preterano u sve te procese, ali to si zaista ne samo meni nego i svim drugim slušalcima na jedan fenomenalan način objasnio i pokazao u stvari koliko je, da kažemo, tvoja profesija kompleksna, s jedne strane, s druge strane plemenita. U vezi sa time, da kažem sa moje strane, sa jednim standardnim pitanjem koje postavljam svim gostima, to je: zašto si sada iz ove perspektive, to možeš da odgovoriš, zašto si otišao iz Srbije i šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Moj odlazak iz Srbije je bio jedino vezan za tu ličnu želju. Mislim da sam i nekoliko puta kroz ovaj podcast ispomenuo da želim da se intelektualno unapredim i još više usavršim, i ta neka zvezda koja se meni zvala LSE tada, i prosto je to, da kažem, neki onako ključni moment koji je meni prevagnuo da ostanem u Londonu. Kažem, na ličnu sreću nisam bio ni na jedan način primoran, niti uslovljen da odem iz Srbije, i kao što si rekao i na početku, imao sam i dobar posao i prosto jednu karijeru i u akademskom smislu koja nije, ne kažem, ni bila loša, niti na bilo koji način da me je terala da odem od toga, ali prosto nisam sebe video u tome, i sama ta želja za LSE-em je nekako dovela do toga da odem iz Srbije. Ono, nekako mislim da je to najveća i jedina pobuda koju sam imao, zato što mislim da sam imao, iako bez obzira što sam prošao jedan životni roller coaster, jedan profesionalni roller coaster, nekako sam hteo za sebe dalje da guram i da grizem, i zaista sam zahvalan što je to tako ispalo na kraju. U vezi Srbije i neke perspektive Srbije u budućnosti, postavio bi ti to drugo standardno pitanje koje je malo teže od prvog, verujem da je prvo uvek lakše na osnovu iskustva do sadašnjih emisija, a ono se tiče upravo toga da li sebe vidiš u budućnosti u Srbiji i na koji način. Da, nemam, zaista nemam nikakav problem da se vratim u Srbiju, i nikada nisam video neki svoj povratak u Srbiju vezan za bilo kakve političke ili ekonomske prilike. Mislim da je Srbija jedno, pre svega za mene lično, sjajno kulturno mesto gde i dalje se poštuju porodične vrednosti, gde mislim da bih radije u takvoj nekoj sredini još uvek, a sada spoznavši ovaj sistem ovde, verovatno i želeo da u nekom mirnijem sistemu započnem svoju porodicu jednog dana, i mislim da generalno u Srbiji postoji neverovatan potencijal mogućnosti u svakom smislu, i da su ideje dobrodošle. Kad kažem dobrodošle, ne mislim da su nekom drugom dobrodošle, ali mislim da postoji tržište koje može da prihvati svakojake ideje, čak i u ovom sektoru kojim se ja bavim. I nekako što se mene konkretno tiče, sa početka, eto moje priče o tom nekom učestvovanju u poslu moje bake i deke,
sve vreme je budna ta neka preduzetnička linija, koja mislim da će u nekom trenutku da dođe do izraza, zato što postoje neke mini onako projekti i stvari na kojima radim trenutno i koje se onako krčkaju u meni. I zaista sve te neke ideje koje vidim ih da ih više ostvarujem u Srbiji nego da ih ostvarujem ovde. I to neko iskustvo koje sam proveo u Kazahstanu 7 meseci, mislim da veliki broj ljudi pokušava da napravi svoje neke korake ka zapadu, možda ne razmišljajući o tome da previše ljudi ima na tom zapadu koji imaju previše ideja koje sprovode u delo. I da zapravo ne bih imao ništa protiv da neku svoju ideju ili neki svoj biznik započnem ili u Kazahstanu ili Uzbekistanu, zato što su tržišta manje razvijena, a tržišta su ogromna u smislu broja ljudi i tog nekog potencijala. Tako da sa tim u vezi mislim da i Srbija, koja nije toliko preopterećena svim tim nekim inovacijama i idejama, i dalje može mnogo toga da apsorbuje, i definitivno mislim da mogu sebe da vidim tamo. E sad, možda ne nužno da to mora biti neki svoj privatni biznis, čak i da se stvori bilo kakva druga prilika u nekom korporativnom svetu, mislim da ću vrlo rado i otvoreno razmotriti takvu mogućnost i nekako izvagati onako šta je najbolje za mene, jer u suštini mislim da me i dalje najviše vuče to neko intelektualno, taj neki intelektualni razvoj i rad na sebi, što ukoliko bude bilo kakve prilike u Srbiji za tim, neću se libiti da pokušam. To je više nego očito tvoj drive, to mogu svi da zaključim na osnovu ovog podcasta i tvojeg gostovanja. U vezi sa time i u vezi sa tom, da kažem, činjenicom kako vidiš Srbiju u budućnosti, što je jedan fini zaključak imajući u vidu da upravo delim mišljenje sa tobom da ipak nekako previše je ta emigracija otišla na zapad, ali evo vidimo da upravo iz tih zapadnih zemalja ljudi često odlaze na istok u potrazi za svojom ličnom srećom, jer neka je moja životna teorija da je uvek od komšije bolje i u svakoj zemlji da živiš uvek ćeš čuti da je tamo negde preko bolje, za Britance vratno bolje u Americi, kao što je za Poljake bolje u Nemačkoj, a za Srbe bolje u Austriji i tako dalje, tih primjera je brojno. Postavio bi ti za kraj jedno vrlo, vrlo poučno pitanje, s obzirom da smo dosta lekcije i pouka naučili od tebe u prethodnih sat vremena, a to je da li bi za kraj neki ključni savjet koji si ti dobio u karijeri ili do koga si možda došao, da kažem, s tvojim sobstvenim reflektiranjem sebe, dao mladim ljudima u Srbiji i na koji način? Fenomenalno pitanje. Možda nekim ljudima postaje foskula ta neka misao koju čitamo sve više u nekim knjigama moderne psihologije i slušamo sve više od tih mudrih i uspešnih ljudi i milijardera i milionera, kako živeti i šta raditi i biti bolji. Kogod je imao strpljenja da čuje ceo ovaj moj podcast sa onog samog početka, mislim da sam ja jedan od primjera koji nije nužno u životu imao sve i podršku i zapravo susreo se sa velikim bolima i gubicima, a opet mislim da sam ponosan na ono što sam ostvario i da zapravo ne morate da imate savršeno detinjstvo i savršen život, da su vam sve kockice složene i da vas je život mazio kao preduslov za uspeh. Od svega toga što sam spomenuo, do tih godina čekanja za upis na LSE, 2 puta apliciranja za EBRD, mislim da ja zaista samom sebi pokazujem iznova svakog dana da najveći procenat svega toga što će vam se desiti u životima jeste u vašim rukama. I mislim da je to ovako jedan savet za sve mlade ljude koji kada ikada pokleknu u čemu god da su u tom trenutku poklekli, jeste da zaista morate uzeti život u svoje ruke i boriti se iznova svakoga dana, i da, to je sad jedan možda i deo sporta, onako, bit će padova, bit će poraza i bit će stvari koje nikako neće biti u vašim rukama i na koje nećete moći da utičete, ali je samo važno da nikada ne odustajete u svim svojim namerama i da
da jako uporno radite na sebi i da ja verujem da u najvećem broju slučajeva onako univerzum će se otvoriti i uspećete u tome što ste naumili. To je ovako jedan možda i zaključak sada. Fenomenalni zaključak na koji bi samo nadovezao jednu rečenicu reći, i to je nešto što mene vodi kroz ceo život, a to je da nije bitno koliko si puta pao, nego koliko puta si ustao nakon pada. I samo kad to čuješ, evo mene upravo prošla jeza, samo me to diže već u stolicu u kojoj sedim, dok razgovaram u ovom trenutku. Stefane, za sam kraj, inače to pitanje koje postavljam ljudima, kako mogu da te kontaktiraju, u tvom slučaju ću izbjeći ovo pitanje i samo ću reći da ćemo tvoj profil, LinkedIn profil staviti u show notes ili možda još neku email adresu, o tome ćemo pričati posle, na koji ljudi mogu da te kontaktiraju, a ako te već nisu dodali na LinkedInu, to ćemo već napravimo, da kažemo, jednu nagrano pitanje kada podcast bude obljavljen, računaj da ćeš dobiti poruku od mene, da ću te pitati koliko si u prvih sat vremena već dobio requestovan na LinkedInu. Šalu na stranu, Stefane, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore, hvala ti puno što si podelio svoju životnu priču, inspirisao hiljade mladih koji, verujem, će sačekati, ne mogu da sačekaju narednu priliku da te čuju ponovo, a ja sam uveren da će biti prilike da razgovaramo o nekim drugim temama na ovom podcastu, ako ni o čemu drugom, onda o nastavku tvoje karijere u Londonu i tom fenomenalnom sedmomesečnom sekundantu u Kazahstanu, koji se nismo dotakli ovom prilikom, ali Bože zdravlja, bit će prilike da se dotaknemo u što skorije vreme. Da, hvala tebi, Gavrilo, na svemu i zaista mi je jako drago što sam pozvan da budem deo ovoga i iskreno se izuzetno radujem da čujemo i dalje neke priče koje će, eto, verujem, sve nas onda dalje inspirisati da budemo što bolji za sve. Hvala ti mnogo. Hvala puno, Stefane. Pozdrav ljudi, pozdrav od Stefana i Gavrila.